Ništa, momci, sutra imamo isto jedan trening. Mislim da je neko vreme najbolje, ako kad imam taj jedan trening, a subota je, da napravite, pa hoćete da ćete napravimo u 11 sati, to od 11 do 1, posle ste slobodni da imate taj 11 pred sebe. U nedelju ćemo napraviti, ja mislim, pre podne jedno testiranje, posle podne da napravimo trening i eto to je, onda ćemo reći vam posle oko tih rasporeda i tako dalje, dogovaramo se. Tako da ćete znati ukupno sve. U redu. Danas imate deo zagrevanja sa Milanom i sa Pepijem, malo da se razgibate, da vratimo tu koordinaciju, malo tehnički detalje neke malo da radimo, malo lopta i na kraju ćemo igru napraviti, malo rastršite posle toga i današnji trening završen, sutra se vidimo. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan. Svojim delom šutno, svojim delom.